Požić je vreme kada treba misliti na druge, pa je i ove godine već tradicionalno baš to poruka princeze Katarine Karadjordjević i njene humanitarne fondacije. Tako je Božićni dan princeza provela u poseti beogradskim mališanima zbrinutim u bolnicama, domovima i sirotištima i požel, podelila im poklone. Zatele, master kaže da joj je ova tradicija najomiljeniji događaj u celoj godini i da kada dođe Božić, taj dan najradije provodi sa decom kojima su pomoć i pažnja najpotrebniji. Princeza Katarina je za Božić prvo obradovala decu koja su, na žalost, praznik morala da provedu na odeljenju pulmologije bolnice Dragiša Mišović. Kako kažu roditelji, pažnja koju je princeza njihovoj deci posvetila i mnogo znači. On je veoma srećan što je dobio ovako lepe poklone. Danas idemo kući, ovo mu je vrlo značilo. Baš lep gest, zahvaljujemo se princezi Katarini što je ovako lepo doprinula ovoj deci. Njima to ipak mnogo znači mnogo nam znači ovo pogotovo i deci koje su ovde smeštena. Ja vrlo dobro znam iz ličnog iskustva pošto radim u ustanovi socijalne zaštite sa decom u maternom razvoju, koliko njima isto znači pogotovo i tamo kad je dolazila i, i zaista mom detetu to, toliko se obradovala, znači tri dana nije bukvalno ustajala iz postelje. Evo vidite sad Presrećna je bila. Kao i obično, danas nam je u poseti bila princeza Katarina. Za svaki praznik, božić ili uskrs, ona poseti bolnicu i donosi deci poklone. Ovog puta su to bili novogodišnji paketići. Mora se priznati da je lep gest i da smo uživali zajedno sa njom u obilosku naše bolnice i pacijenata koji su za praznik morali ostati ovde. Princeza Katarina za našu televiziju kaže da je Božić dan koji jednostavno ne može da provede samo kod kuće. Želimo da budemo ovde da vidi deca da ne mogu da budemo u kuća, e oni su treba da zna da ima interesa, da, oni su da ima i gradski da da mogu da a, vidi da a, nisu sa mnom i da ima a, ljubav. Predsjednica fondacije Cathy Fenslow kaže da, iako dugo godina živi u Americi, svake godine se raduje dolazku u Srbiju, gde je i rođena. I child, I Kao dete u Srbiji bila sam u sirotištu tri godine, tako da je ovo što radimo za mene od izuzetnog značaja. Kada sam bila mlada, nisam imala ništa, danas imam i mogu da dođem sa poklonima i to mi više od svega pruža veliko zadovoljstvo i čini me srećnom. Tokom dana princeza je posetila i decu zbrinutu u Institutu za ortopedsko hirurške bolesti Banjica kao i decu sirotišta Jovan Jovanović Zmaj.